Poštovani gledalci, sa nama je Dejan Radulović, žeran pri konzulatu, generalnom konzulatu ovde u Čikagu. Dejan, recite nam malo više, kako je bilo sve ovde? Da li ste zadovoljni sa odnosima, sa ljudima, sa saradnjom, sa svima organizacijama i tako dalje, ovde u Čikagu i okolo? Najpre da vam se zahvalim, prosto evo prošlo je 5,5 godina kako sam stupio na dužnost konzula Žurana i zaista sam prezadovoljan što sam imao priliku da budem u Čikagu, u ovom najvećem gradu sa srpskom dijasporom, što mi je pružena prilika da pomognemo i da unapredimo saradnju sa našom zajednicom i da naravno unapredimo saradnju i sa američkim prijateljima i prijateljima iz čitavog sveta. Ja sam vrlo zadovoljan svojim mandatom ovde u Čikagu, ali evo večeras je došlo veče, jedno emotivno veče za mene i za moju porodicu, da se oprostimo sa svim prijateljima, prijateljima Amerikancima iz američkih institucija, prijateljima iz konzularnog kora i naravno sa velikim brojem prijatelja iz velike srpske zajednice u Čikagu. Kako onima koji su predstavljali srpske organizacije, Srpsku pravoslavnu crkvu, srpske asocijacije, naravno vas, predstavnike medija, kao i sve pojedinice iz srpske zajednice. Znate, Čikago je nama bio na neki način, jeste novi bio grad, ali s obzirom da je moj prethodni mandat bio u Vašingtonu, znači bilo nam je poznata ova zemlja, stil života, tako da u tom smislu nije bilo potrebe za nekom velikom adaptacijom. Ali Čikago nam je dao jedan poseban kvalitet s obzirom na zajednicu. Ja sam zaista bio impresioniran kada sam došao srpskom zajednicom, veličinom i svime onime što je ova zajednica, da kažem, vekovima i decenijima stvorila. Da vam poželimo puno sreće i uspeha u daljem vašem radu. Svako dobro. Hvala i vama sve najbolje i vama hvala na divnoj saradnji proteklih godina i što ste nas sve vreme pratili. Hvala vam još jednom i živjeli. Poštovani gledajte, sa nama je Vladimir Rajičić. On je biznismen, filmski producent, a takođe i političan. On je bio jedan od kandidata za predsjednika Republike Srbije. Čikago je vama značajan za našu zajednicu. Kako vi vidite da bi moglo da se malo ojača i podrži ne samo medijski deo, nego znači, i ekonomski deo ovde u Čikagu? Mi smo svi ovde u Americi ambasadori, predstavljamo svoju zemlju. Znači, jedan od onih ključnih ciljeva, to je stvari koje sad radim, to je promovišem svoju zemlju, to je lobiram za svoju zemlju. Tako sam ta neka relacija Chicago, Los Angeles, Washington DC, gde pokušavam da prikažem i pokažem našu zemlju u boljem svetlu, u pozitivnom svetlu. Baš zbog toga što sam se počeo, eto, neću da kažem da sam ušao u te neke velike političke vode, ali sam počeo da se bavim i politikom, tako da hoću da iskoristim isto sve neka ta svoja veza i poznanstva, kao što je recimo Mike Pence, potpredsednik Amerike, sadašnji, i normalno sva ta neka svoja druga poznanstva koja mogu dosta da pomognu našoj zemlji. Pre neki dan sam pročitao veoma važan podatak, to mi znamo, ali ja sam se iznenadio da čak i više Srba ima u useljenju nego što sam ja čak i mislio, ne znam, to je negde oko 11, 12, 13, 14 miliona Srba širom van Srbije, to je naša dijaspora koja je veoma važna.